Što se tiče cene, mi sa zadnjim računom bukvalno nismo primetili neku varijaciju koja je neobičajena za ovaj period godine, tako da možemo da kažemo da je energent nabavljeno za sada po toj stabilnoj ceni, odnosno po onoj ceni koji je bila i na samom početku grejne sezone. Mogu da kažem da ova situacija koja se dešava u svetu, u Evropi, mislim svi su u zemlji i mi u toplani, bukvalno sa nekim strahom idemo na spavanje, sa strahom se budimo. Za sada energent dobijamo redovno, odnosno komprimovani prirodni gas, nemamo za sada ni nekih najava da će doći do nekog prekida i mislim da ćemo ovu grejnu sezonu uspeti da izguramo do kraja sa baš što se tiče energenta. Ovo što se dešava u svetu zaista niko ne može da predvidi šta će biti sutra, ali opet kažem, nadamo se da to izguramo do kraja. Na kraju krajeva mi imamo i alternativni energent, to je mazut koji u principu i od njega smo zavisni, ali eto imamo neku zaliku s obzirom da komprimovani prirodni gas ne trpi zalihe, bukvalno dobijamo po nekoliko trelera dnevno i nemamo prostora jer se radi o ostrovskom snabdevanju, da čuvamo neke zalihe, ali mazuta imamo za nekoliko dana, pa ako dođe do nekog prekida, eto, možemo što kažu da kupimo nekoliko dana dok se to ne reši ili dok se ne snađemo na neki drugi način.